Na početku godine nestvarna slika na Potpećkom jezeru. Hiljade i hiljade kubika na komunalnog otpada, plastike, kućnih uređaja, metale i drvne mase pluta na preko 50.000 kvadrata Potpećkog jezera tik uz branu hidroelektrane Potpeć. Usled poslednjeg povećanja vodostaja, limije iz gornjeg toka od izvorišta u Crnoj Gori do prve prepreke brane hidroelektrane Potpeć kod Priboja doneo ogromnu količinu otpada i smeća i tako ugrozio životnu sredinu i biodiverzitet u reci, ali i proizvodnju pomenute hidroelektrane. Ekološki problem bio je povod za hitan sastanak u Ministarstvu zaštite životne sredine, a dogovor je da Srbija vode i EPS odmah krenu sa čišćenjem jezera. Dogovoreni termin, 11. januar, ispoštovan. To je problem koji će uvek biti aktivan dok god imamo veće padavine i velike obilne kiše. Morat ćemo ga rešavati dugoročno, a to je i sa dve ostale države. Rešavamo Lim i Drinu, sa Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom. Da se prave neke barijere, brane, da se te sve taj otpad na neki više lokacija razbije da bi se skupljao. To su neke konkretne mere. Problem plutajućeg otpada na Limu se dugoročno mora rešavati zajedno sa komšijama iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. I u tom pravcu već su preduzeti konkretni potezi. Čišćenje jezera obavljaju Srbija vode i EPS. Otpad se kamionima transportuje do Užičke deponije Duboko, a sve bi trebalo da bude gotovo najkasnije za 3 nedelje. Na ovom jezeru trenutno imamo negde oko 7.500 kubika otpadnog materijala. 80-90% predstavlja plastika i 20% je otprilike drvo. Sad naravno imamo tu i šporete, i frižidere, i šerpe, i lonce, i koje kakve delove. To sad, šta je potonulo ovde u jezeru, proverit ćemo na leto kad to budu neki drugi uslovi, povadit ćemo taj teški otpad. Čišćenje plutajućeg otpada sa Potpećkog jezera je kratkoročna akcija, a dugoročno mora se raditi na podizanje ekološke svesti svih građana u slivu ove reke, kako Lim više ne bi bio jedna velika deponija. Ovo je samo jedna od akcija koju sprovodimo. Očekujemo da kada ovaj posao završimo, sednemo zajedno sa ljudima iz Elektroprivrede Srbije i pokušamo zajedno da postavimo neke barijere na uzvodnom delu, da pokušamo da uhvatimo taj otpad koji dolazi. To su neke kratkoročne mere, a dugoročne mere ćemo pokušati zajedno sa našom vladom i ministarstvom, da zajedno sa našim komšijama i prijateljima sednemo i raščistimo sve ove stvari. Čeka nas sve zajedno jedna ozbiljna edukacija ljudi, svih naših građana, da pokušamo da sve ono što imamo negde u svojoj kući, u garaži, u dvorištu, odnesemo na neku legalnu deponiju, da to odložimo i da ne dozvoljavamo da danas ovo prelepo jezero izgleda ovako kako izgleda danas, kao jedan veliki otpad. Ovo sve što vidite, ovo nije priroda, ovo je sve doneo čovek. Veći deo ovog, možda neko drveće koje tu imamo, ali sve drugo je došlo iz dvorišta. To je naš zadatak glavni, da pokušamo da edukacijom i postavljanjem raznih kontejnera na raznim mestima, da pokušamo da sve ono što imamo, još jednom ponavljam, odložim tamo gde mu je mesto. Nagomilano smeće na Potpećkom jezeru još uvek ne ugrožava, ali otežava rad hidroelektrane Potpeć i naravno iziskuje dodatne troškove. Trenutno sam rad hidroelektrane Potpeć nije ugrožen zbog ovog smeća koje pluta na samoj površini jezera. Međutim, kasnije jedan deo tog otpada potone, dolazi nam na reštke ulazne građevine i otežava sam proces proizvodnje. Mi to redovno radimo u zadnjih 10 godina, angažujemo ronioce u toku remontnih radova i otklanjamo taj otpad kako bi nesmetalo vršili sam proces proizvodnje. Učišćenje Potpećkog jezera pomoći će i lokalne samouprave, komunalna preduzeća, ali i volonteri. Mi smo spremni da pomognemo sve što bude trebalo sa našom opremom, sa čamcima, sa ljudima. Mi imamo najavu od Srbija voda da ćemo biti angažovani da pomognemo na tome, na izvlačenju tog smeća iz tih džepova, negde ne može da priđe njihov čamac veliki. Tako da, nadamo se uspešnoj saradnji. Ponovimo na kraju, čišćenje Potpećkog jezera od nagomilanog plutajućeg otpada trebalo bi najkasnije da bude završeno do kraja meseca. A čišćenje korita Lima na ovom delu uslediće tokom letnjih meseci.